Dok se neki pripremaju za letovanje, drugi već krstare raznim evropskim destinacijama. Nišlijama, kao i godinama unazad, najprimamljivije je Grčka, a kao interesantne nametnule su se još neke destinacije. Svakako to je Egipat, treba videti piramide, naravno Italija je nešto posebno, Hrvatska svakako ima zaista lepih mesta. Pa možda neko ostrvo, u Egiptu na primjer ili Južna Amerika, ne znam sad. Grčka. Grčka je tradicionalno popularna. Pre svega iz razloga što zbog svojih cena, uglavnom su to apartmanski smeštaj u pitanju. Što se Turske tiče, turski hoteli daju posebno u zadnje vreme jako dobre akcije vezano za usluge koje pružaju, tako da počinje onako, lepo ste se izrazili, da se između sebe kolju. Iz turističkih agencija kažu da su se ove godine rasprodali skuplji aranžmani. Imamo neke destinacije, verovali ili ne, koje su prodate do septembra meseca. Prosto zavisi od destinacije do destinacije. Ljudi koji su navikli negde gde je veća ponuda, gde je manja ponuda, takođe cena utiče na to. Mada, da vam kažem, neke destinacije iznenađujuće koje su skuplje su se prodale već. Ima i onih koji su iz raznih razloga odustali od letovanja. Najverovatnije ne. Zbog čega? Pa, ne iz finansijskih razloga, čisto ovako, imam mnogo posao, nemam mnogo vremena i tako. Gde planirate ove godine na letovanje? Sedim kući. Zbog čega? Zbog vrućina. Cena prosječnog aranžmana za Grčku je od 150 do 500 eura po osobi, dok je za Tursku od 500 do 1500 evra.